Jeste bando, dobro došli u novi klip. Prvi klip u kome se brat ne dere, priča normalno, malo gospodski fazon mora da furamo jer nismo seljaci ili bar glumimo da nismo seljaci. Kao što vidite po naslovu klipa, stigo nam je prvi sat na poklon koji smo dobili od Custom Watch Srbija. Kako smo ga dobili? Dovedemo celu priču malo. Pre 3 nedelje je Custom Watch Srbija stranica na Instagramu objavila giveaway, a poklon giveaway je bio custom made sat sa njihove stranice. Inače, pozadina cele priče i stvar koja još dodatno ukrašava celu priču je ta što sam se ja njima pre 3-4 meseca, ne znam nija koliko, javljao na stranicu da ih pitam za neki sat jer mi se posviđao, jer stvarno imaju dobri satovi. Inače, satovi su Seiko brenda i bratu se to posviđalo, poslao im poruku, oni mi odgovorili, ali ništa, to se na to završilo, ništa ja nisam uzimao, to se nastavilo dalje. Ja sam posle uzeo Pagani koji je brutalan, bratu, život ga ne bi minao. Brate, ne mogu da verujem da pričam u klipu ovakve stvari, da sam ja kao ozbiljan, ali nema veze, idemo dalje. I ja se prijavim dan pred završetka giveawaya, tačnije veče pred završetak giveawaya. I oni se vrate meni sutra dan uveče javljaju, ja blejim tu na krevetu, meni stiže poruka: čestitamo, vi ste jedan od pobednika našeg giveawaya, 3 sata, 3 stila. Brate, ja ne mogu da verujem. Ja ulazim stvarno u ono, šta, kako, oni meni kažu daj sebi vremena, kao izaberi koji ćeš sat, pošalji nam, 3 do 4 nedelje je izrada, mi ti šaljemo i to je to. Kad ti budemo rekli šalješ nam podatke, šalješ nam sve ostalo i to je to, okej. Ja izaberem sad, pošaljem njima, to oni kažu 3 do 4 nedelje, prođu 3-4 nedelje, meni stiže u petak poruka: pošaljite nam podatke, adresu, ime, prezime, broj telefona. I kaže on meni, paket je uveč u 9 sati, paket je poslat, očekujte paket sutra, eventualno u ponedeljak. Ja, okej. I sad ja, brati, dalje ne mogu da verujem. Danas, to jest jutro se vraćam s treninga, ulazim i šutiram kutiju. Bap, nisam ni video, neko od poštara ostavio na pod dole, ujebem mi ga usta. Ostavio na pod dole i stigla nam je kutija sa satom koji će brat sada vam pokaže. Evo je kutijica, znači kartonska kutija sa njihovim znakom Custom Watch Srbija. I sad idemo otvaranje. Prvo što dobijate su ove zaštite. Inače, neće vas laže, brat, ja sam ovo otvorio jer sam seljačina, jer nisam mogao da izdržim da se čekam da snimam klip. I prvo sljedeće što dobijate je ova pancirni kofer na kojem isto ima njihov logo Custom Watch Srbija. E sad, kad otvorite ovo, unutra se nalazi gospodin. U pitanju je Seiko mod Batman GMT Master 2. Znači, Seiko sat rađen po modelu Rolex GMT Master 2. Batman. Ko napiše na kurac te metnem, nabijem ga na kurac, jebem li ga usta li ga jebem. Našeg Paganija stavljamo na stranu, privremeno ga stavljamo na stranu, nam trenutno ne treba i hoćemo predstavimo novog gospodina. Ali brat je završio, Pagani je završio posao, Pagani je, brate, evo ga Pagani, brutalan. Pagani je prvi sat koji sam kupio od svojih para i prvi sat koji sam oko generalno sebi kupio. I zbog tog sata sam i zavoleo da nosim satove i zbog toga ga i mnogo gotivim. Tako da Pagani je privremeno stavljam na stranu, inače moram ga nosim na poliranje. Ako neko zna neku dobro mjesto gdje mogu da nosim da poliram satove, nek pišu u komentari. Stavljamo gospodina na ruku da vidite kako izgleda, a onda prelazimo na malo detaljniji opis i na karakteristike sata. Iako ja za to kurcu stručan nisam, ali mislim, neću kažem, nije da ne znam ništa, ali nije da sam sad neki poznavalac, jebem li ga kakav. Evo ga, brate, da vidite kako stoji na ruku, još nije skraćen. U pitanju je, znači, Seiko sat, model rađen po Rolex modelu GMT Master 2. Sada pređemo malo na specifikacije. Što se tiče mehanizma,
Ovaj Seiko ima automatski mehanizam. Ne pitite me kako znam, sad se malo pravim pametan. Mislim, ne pravim se pametan, malo se pravim pametan, malo stvarno znam. Ali iskulirajte to. Datum se nalazi na 3. satu. Sad se malo pravim previše pametan i već pojma nema o čemu pričam, ali nema veze. Kućište je nerđujući čelik, brušena i polirana završna obrada. Bazel, stvar koja najviše krasi sat, je crno-plavi bazel, tačnije Batman. Ko kaže na kurac da metnem, nabijam ga na kurac. Staklo kažu da je safirno, to neću lupam gluposti jer stvarno pojma nemam i ne interesuje me. Narukvica je jubilej narukvica 20 mm širine. I ono je ovo malo elegantniji stil. Inače, generalno, ovaj sat ne bih voleo da nosim svaki dan i nisam ga iskreno... Ne planiram da ga nosim svaki dan. Ovaj sat koji sam izabrao i koji ću da nosim samo u specijalne neke prilike kad se ide negdje ili kad je neko proslava ili to tako. Ne planiram da idem sad, brate, ja stavim sat na ruku i da pijem kafu s njim. Razumeš? Tako da... Zato smo izabrali tu jubilarnu narukvicu koja daje taj efekat malo elegantnog stila, kao elegantnosti, razumeš, malo kurčenja, razumeš, u prevodu na naš seljački. Još jedna stvar koju mogu da kažem su da su kazaljke Mercedes stil. Sad iz ovo se pravim dole jer automat, jer ja veze s vezom nemam šta to znači. U prevodu, boli me kurac šta je kako je, bitno je da se meni sat sviđa i to je to. Fušeru, sad poruka za tebe, dosta sam glumio gospodina. Ako ti treba kojim slučajem neki sat, javi se bratu da ti poklonimo neki, ali moraš da znaš da ja nemam Rolexa, nemam pare da kupujem satove od 10 do 12.000 evra, ja nemam pare da vozim G klasu od 200.000 evra koju prodao sam je, brate, morao sam da je prodam. Nemamo pare da nosimo Pepsi, nemamo pare da nosimo Day Just, jebi ga, nemamo para, ali imamo Seiko. Tako da jebi ga, ako ti treba, brate, neki sat, javi se slobodno, možda biraš koji ćeš, šta ćeš, samo se javi bratu ili naruči na Custom Watch Srbija. Tako da, to je to, braćo, što se tiče ovog klipa. Nećete misliti da je namešteno ili tako nešto glupo živa, brate, namešteno, kao imate screenshotovi, sve sam vam poslao, slučajno se izdešavalo. Meni se ta stranica sviđa još odavno i s njima sam se čuo i bilo bi mi drago da snimim klip ovakvog tipa, razumeš? A i dobro je za content, da se ne lažem. Još jednu stvar koju bih hteo da vas zamolim, brate, pun mi kurac više da vam pričam, 60% vas nije subscribe-ovana, a sad ide ona tužna priča. Vama je 2 sekunde da kliknete subscribe dugme, a meni to mnogo znači. Neću vas smaram ako ste kliknite, brate, stvarno su vam 2 sekunde, a meni stvarno mnogo znači, ja malo lupam gluposti, ali subscribeujte se jebote! Još jedna stvar, svako veče ove nedelje radimo streamove od pola 11, jer smo tako u mogućnosti, od pola 11 pa teramo nadalje 2,5, 3 sata kako. Počeo sam taj fazon malo, neće svaki dan da bude hype, žurka, kurčenje, alkohol, devojke, dovođenje itd. Ne odgovaram jednostavno i ne možeš isprati sve to. Radim taj koncept da hoću da imam taj prostor da me boli kurac, da kad trebam da igram, hoću da igram igrice, hoću se kockam nekad sam, brate, neću da blame s ljudima tu da sede 50 čoveka tu i da se kockam, hoću sam da kockam. Tako da, to je to, svako večer 22-30 streamovi, subscribeujte se na kanal da dođemo do najbržih 1000 više. Pratite streamove, najjači streamovi, najluđi, imate sve na kanalu, ostavljam vam dole u opisu klipa. Zapratite stranicu Custom Watch Srbije, pogledajte neke satove ako vam se sviđa. Ovo nije reklama, ovo nije plaćeno, ovo je samo radimo zbog toga zato što vam se sviđa. Zato što su satovi brutalni. Tako da, to je to. Custom Watch Srbija, meta.1817, pratite za live-ove, kad izlazi klipovi, kad izlaze sve to možda pratite na meta.1817. Like, share, subscribe i pišite u komentar da li hoćete neki sat da šaljemo na giveaway. To je to, ljubim vas brat, vidimo se. Bon voyage.